trenutak, znači kad je on ispred njega, on u njega, i ja ono na kočnicu već je bilo kako, već sam samo osjetila ono, buf, kako ono. Jebika, šta da radi, smorila sam se žešće, ono, došla murija, izvršili uviđaj, meni je brat urgentni, 5-6 sati sam sedela sa drugaricom, stavili nam šans kragne, znaš. Ona je imala onu belu, običnu, a meni neku plavu izduženu, ovako, viš kako je tvrda. Jer sam ja nešto su mi videli na sebi upuštjenu. Majke mi, meni se zato stavili, rekli mi dođi kao na kontrolu, ovo ono kod glavnog tog nekog, to i ja nisam ni otišla. Idemo u reality, brate. A? Vidio se okej. Okay. Kažem ti, okej, sam samo malo mi nešto krcka, kično, nešto me boli, kao da sam... Te, možda budeš kao nova kad se spucaš u... Mislim, a jesi ti čorav te, bro? Kako kralj. Tako da ne znam, hoću da džuskam s tobom onako ako mi skuvaš kafu. Iako mi maca obeća da neće...